U mesnoj zajednici Donji grad u Smederevskoj Palanci organizuje se još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Tako je, od danas po našem planu i programu ovde kod vas u Smederevskoj Palanci, evo za prvi sat vremena desetak vaših sugrađana se prijavilo da dobrovoljno da krv. Nadamo se da do kraja radnog vremena će biti uspešna akcija. Koristim priliku da najavim naredne dve akcije koje ćemo imati ovde kod vas u vašoj opštini. 2. decembra ćemo biti u selu Kusadak, tamo ćemo biti od 9 do 14 časova sa našim transfuzijom mobilom, tako da to pozivam sve meštane Kusadka, Azanje, Ratara, znači Selevca, svih tih, da kažemo, sela koji su blizu, da dođu i da dobrovoljno daju krv. Naravno, naša redovna akcija koja će biti ovde jeste zakazana za 7. decembar, tako da eto danas ko ne bude mogao, može da dođe 7. decembra, da dobrovoljno da krv i da imamo, da kažem, dovoljnu količinu rezervi krvi koju možemo da prosledimo i vašoj bolnici da funkcioniše sve u najboljem redu. Dakle, iako je skoro počela akcija, ljudi već se uveliko odazivaju. Da, evo u prvi sat vremena prijavilo se preko 10 vaših sugrađana, tako da eto, mi se nadamo, da kažemo, ipak danas nema kiše, nadamo se da će biti ove uspešne akcije. I samo za kraj još neki apel za građane, naravno poziv za ovako. Poziv je uvek prisutan tu, znači pozivamo sve građane Smederevske Palanke, ne samo Palanke, nego i svih, da kažem, okolnih, možda i Velike Plane i tako dalje da dođu. Mi smo ovde svaki prvi, treći petak u mesecu, naravno uvek vodimo računa da budu dve akcije u toku meseca, takođe i u Velikoj Plani svaka druga sreda, znači druga i četvrta sreda, s tim što bih naglasio da ćemo u decembru mesecu 13. decembra imati u Velikoj Plani u bioskopu, znači pomerili smo za jedan dan, biće u četvrtak, tako da eto, čisto da i vi znate, ako neko bude želao od građana Smederevske Palanke da ide za Veliku Planu, da će biti 13. decembra tamo akcija u holu bioskopa. Apel, pre svega da kažem poziv svim građanima da dođu, jer ono što je nama ključno i bitno jeste to da uvek vaša bolnica ima dovoljnu količinu rezervi, da oni mogu da funkcionišu na svoj redovan način, tako da je to poziv svim Palančanima da dođu i da dobro ne daju krv. Recite nam, da li vi prvi podajete? Ne. Koliko dugo ste već davalac? Podavao sam 20 puta. Recite mi kako je vaša poruka za ljude povodom davanja krvi? Dajemo tako kad treba nekom, za uslugu, znači ne dajemo redovno. Evo, vi ste se priključili akciji dobrovoljno davanja krvi, recite mi da li prvi put dajete krv? Ne, ovo je peti put. I kakve su vaše iskustva što se tiče dobrovoljno davanja krvi? Super, super su. Znači uvek pomoći drugome kad treba. Tako da, ja nisam stalni davalac, ali namjenski dajem krv. Šta biste poručili ljudima koji su dvome, da li bi dali krv? Pa svako ko može da da. Tako da krv život znači.